Amerika. Ništa više, Amerika je gotova. Zašto? Zato što, što ona pravi sve ovo. Po mome samo Amerika niko više. Za krizu krajina, Putina. Zašto? Zašto? Zato što hoće tuđe zemlje da okupa. Pa s obzirom na informacije koje nalazimo na medijima, mislim da, to je dezinformacije koje nalazimo na medijima, mislim da ne može prema medijima da se odredi ko bi bio kriv za situaciju u Ukrajini. Zašto? Pa upravo zbog tih dezinformacija. Ima različiti mediji, daju različite informacije, tako da ne znaš kome da veruješ. Prema medijama koje pratim, koje je u Ukrajini. Pa sad, da kažem da su oba nije. Sad Ukrajina ima svoj interes, Rusija ima svoj interes. Šta mogu da kažem? Šta mogu da kažem kad oba dva? Ovi neće NATO blizu i to. Šta da kažem drugo? Ukrajinu? Pa Ukrajinci. Jer oni izazvali nerede, nije Rusija. Pa zna se, šta ima da kažem? Jedino Putin i njegova klika, da kažemo, pošto ne možemo reći da je normalna država, nego klika. Jer da je normalna država, da je demokratska država, onda bi rekli uprava ili nešto tako slično. Mislim, klika, kažem, zato što tako i zaslužuje. Vala, jer ne znam, ja mislim na ove zapadne države. Sad i Rusija se umešala, pravo da ti kažem, ne znam. Ono kaže ovaj, oni kaže ona, ja ne znam, ja mislim da su zapadne sile. Ja mislim da je odgovorno i to Rusija da napadne jednu državu, nezavisnu državu i pravi svakog dana, svakog minuta, pravi zločine, ubija decu, ubija žene, ubija starce, pa to nema nigde u svijetu. Manipulacija sa narodom. Znači, svako ko se priklonio k ove strane, tako izveštava. To je kratak odgovor. Po meni tako. Pa za Ukrajinu je kriv rat industrijalci naoružanja Amerikanci i Evropa i Rusija. Znači, Rusija ima dosta, ali oni su ga molili ovog. Nemoj, brate, da dođeš, znaš. NATO ne treba, nema nikakav razlog da ulazi u Ukrajinu.